kažu, pare nisu problem, para nema, je li tako? Šalu na stranu, u današnje vreme zaista svima je potreban dodatni prihod. Jedan sjajan citat anegdotu sam naišla, kaže, sve poskupljuje, cene luduju, samo su plate ostale iste, dobro je, makar neka sigurnost. Dakle, svima je potreban neki dodatni prihod, a Forever je sjajan način za taj dodatni prihod. Predstavit ću vam neke moje početke, još odavne 2003. godine kada sam ja postala menadžer. Imala sam svega 21 godinu. U to vreme sam bila druga godina fakulteta, moji roditelji su već uveliko bili Safir menadžeri, dakle nisam imala potrebu da radim, finansijski smo bili stabilni, mogla sam da uživam, da putujem, nisam morala da radim da bi dobro živela, međutim prepoznala sam koliko ljudi su oni pomogli i koliko mi bolje živimo zahvaljujući Foreveru, a imala sam višak vremena i želela sam to vreme korisno i produktivno da iskoristim i odlučila sam da ja krenem i da pričam, preporučujem prijateljima da i oni osete benefite Forevera. I to sam radila posvećeno 3 godine, držala sam prezentacije po celoj Srbiji i šire. Međutim, 2007. otišla sam na master studije u Englesku, godinu i po dana, posle toga 6 meseci u Španiju da učim španski, proputovala sam umeđu vremenu sa Foreverom skoro ceo svet i 10 godina je prošlo, dakle od kad sam otišla na studije, prošlo je 10 godina, nisam radila Forever, umeđu vremenu kad sam se vratila iz Španije, promenila sam nekoliko poslova i shvatila sam i tad sam već izgradila čvrst stav da neću da radim za nekoga, neću da imam šefa nad glavom, već želim da budem svoj preduzetnik i da imam svoj biznis. U to vreme nisam razmišljala o Foreveru, međutim, želela sam neki svoj biznis i ono što mi je bilo jako bitno, što sam razmišljala, čak i da se zaposlim u najboljoj firmi, na najboljoj poziciji, da imam sjajnu platu, neću imati onu slobodu koju imam kao samostalan preduzetnik, odnosno posle toga kad sam donela odluku i Forever, zato što se to jako lepo spojilo. Međutim, zašto nam je to bitno? Zato što možemo da ustajemo kad hoćemo, da raspolažemo sa svojim vremenom kad hoćemo, fleksibilnost, možemo u 10 ujutru da prošetamo sa svojim detetom ili u 3 popodne da odemo na kafu sa kumom, dakle nikome ne polažemo svoje račune, možemo da odemo na godišnji odmor kad hoćemo, koliko hoćemo da ostanemo i ta sloboda života je ono što je, i taj životni stil je ono što je meni bilo presudno da ponovo krenem Forever, a odluku da ponovo krenem Forever desila se u Johannesburgu, dakle 2016. Otišla sam na globalni skup najuspešnijih distributera sveta i pored mojih roditelja koji su već godinama primali 13. platu na tim globalnim skupovima, bilo je puno i Francuza, i Engleza, i Nemaca, i iz Indije, i iz Afrike, svi su išli na scenu da prime svoje 13. plate. I tada mi je kliknulo, ako jedan Englez, Nemac, Francuz ima motivaciju da radi Forever, onda i tekako naš običan narod ima razlog zašto da radi Forever. U to vreme bila sam svesna koliko su ljudi upali u depresiju, u melanholiju, jednostavno sastavljali su kraj sa krajem, nisu videli nešto bolje i pomirili su se, tako reći, sa sudbinom i odlučila sam da to bude moja misija, moj put, a u tome mi je pomogao i Rex Moon, osnivač kompanije, koji je izašao na scenu tada i rekao: jednog dana ću otići na onaj svet.
ne bih voleo da me neko uhvati za rukav tamo gore i kaže: Rex, ja sam cijelog života grcao i mučio se kroz život, a niko mi nije rekao za forever. U tom momentu ceo moj život se prevrteo kao film i zaista da mojim roditeljima te 97. godine neko nije rekao za forever, ja sigurno ne bi studirala u Engleskoj, sigurno ne bi živjela u Španiji i učila španski i proputovala ceo svet. I zaista forever je promenio život cijele moje porodice i mnogim porodicama, ne samo u Srbiji, nego u 160 zemalja sveta. I jednostavno sam odlučila da to bude moja misija, da srcem prenosim ljudima informaciju ko je forever, šta je forever i da im dam mogućnost sa tom informacijom da promene svoj život. Šta će oni uraditi sa tom informacijom, to je do njih. Na to ne možemo uticati. Ali naš posao jeste da im damo informaciju, da ne bude jednog dana da odu na ovaj svet i kažu niko mi nije rekao za forever. To je suština. Nemojte se opterećivati ako neko neće, ako neko nije prihvatio. Što je bilo do vas, vi ste to uradili. I to je ono suštinsko i ono bitno. Dakle, sve se uklopilo, forever je posao za mene, u tom momentu sam definitivno donela odluku da je forever stil života koji ja želim da živim, koji sam i živela ranije, sve te godine, međutim, sam imala želju da isprobam neke druge poslove, ali vrlo brzo sam se vratila da je forever stil života koji želim da nastavim da živim i želim da omogućim sa tom informacijom i drugima da ga žive. Dakle, nemam šefa na glavom, putujem kad hoću, gde hoću, evo sad smo došli na seminar, produžavam dole na more sa porodicom, imam ćerkicu od nepune 3,5 godine, malo da se brčne, tako da možemo jako lepo da uskladimo i posao, i zadovoljstvo, i porodicu, i sve ostalo. Sad, najveća dilema tada, 2006. kad sam, bez obzira, donela sam nepokolebljivu odluku da ću da krenem. Znala sam da je forever prava kompanija, imala sam živi dokaz toga da je poštena kompanija, stabilna kompanija, da daje isplate, da može svako. Međutim, imala sam jednu dilemu, da li ću uspeti, da li ću ja uspeti. I ono što mi je pomoglo da otklonim te dileme jeste što sam bila svesna da ljudi svakodnevno koriste i kupuju naše proizvode. Da su proizvodi zaista pokazani i dokazani. Mi znamo da će osoba biti zadovoljna. Koju god preporučimo, koja god osoba da uzme, mi znamo da će ona biti zadovoljna. Dakle, imamo pregršt prezadovoljnih korisnika. Druga stvar, imamo dokaz uspešnih distributera, ne samo u Srbiji, nego u celom svetu. I vratila sam se, moram malo popiti vode, osušilo mi se grlo. Dakle, našla sam jednu moju staru svesku za narudžbine iz te 2003. 4. 5. 6. I pogledala sam sve te narudžbine i shvatila sam da 80% ljudi iz te sveske su ljudi koje ja uopšte nisam poznavala kad sam krenula da radim forever. Što znači, mi krećemo da radimo sa ljudima koje poznajemo, ali u isto vreme mi privlačimo ljude kojima treba ono što mi nudimo i ono što radimo. Tako da uopšte se nemojte opterećivati da li vi poznajete dovoljno ljudi, da li će ljudi u vašem okruženju prihvatiti. Imate dobru osnovu dakle da krenete, ali mi privlačimo našom energijom, našim radom. Vi znate gde fokus ide, energija raste. Što se više fokusiramo na naše ciljeve, snove i želje, to će energija više rasti u tom pravcu. Zatim, prednost forevera u odnosu na bilo koji drugi privatan biznis jeste taj pasivan prihod koji ostvarujemo. Dakle, to mi je isto jako bitno. Dakle, mi pričamo, preporučujemo, nudimo ljudima mogućnost da rade, da zarade, ali svako radi za sebe, svako gradi svoj biznis. I svaki naš saradnik je zapravo naša ćerka firma. Što više
saradnika pomognemo da oni izgrade svoje poslovanje, što više uspešnih ćerki firmi imamo, to će biti naš biznis stabilniji, naši prihodi stabilniji, naš pasivni prihod izvesniji. Naprimer, ja sam jako posvećeno i predano radila dok nisam zatrudnela. Razvila sam jako lep krug korisnika i saradnika, međutim kad sam se porodila, posvetila sam se bebi i sigurno jednu godinu, dve nisam ni približno tim tempom radila, međutim moji prihodi, moj biznis nije stao, nego se i dalje razvijao. Dakle, to je prednost što ne moramo u određenim, mi smo svi ljudi od krvi i mesa, imamo određene životne situacije gde ne možemo da damo 100%, ali onda kad možemo, kada damo 100%, kad možemo, onda imamo benefite i kad ne možemo, biznis radi, da kažem, za nas i svako radi za sebe. Dakle, to je ogromna prednost i takođe, recimo, ono što sam ja razmišljala, ako se zaposlim u najboljoj firmi, na najboljoj poziciji, jednog dana ću prestati da radim, da li ću dati otkaz ili ću šta god, koliko god godina da sam ja posvetila toj firmi, već sledećeg meseca ja nemam nikakve prihode od toga. A u Foreveru, čak i ako prestanete iz određenih razloga, evo ja sam 10 godina napravila pauzu, vi imate benefite, ne gubite poziciju, ne gubite strukturu, tako da, što se kaže, Forever je tu forever, čeka vas. I to je zaista, onako, daje ti jednu sigurnost i stabilnost da vredi uložiti vreme i trud. I jednom uloženo vreme i trud nikad ne znate kada će uroditi plodom, možda odmah, možda za mesec, možda za godinu dana, ali će uroditi plodom. I ima potencijal da urodi plodom. A recimo u nekoj firmi idete na sastanke, pričate, prodajete nečije proizvode, vi nemate, vi osim te plate, nemate dugoročne benefite od toga što ste pričali sa nekom osobom, a ovde imate. Šta je važno znati ko počinje Forever? To smo već isrudili od prethodnih predavača, a to je da neće svi. Mnogi neće verovati, mnogi neće videti potencijal, neki će krenuti pa odustati. Međutim, ono što, nemaju svi, većina zapravo ima neki prosečan način razmišljanja i nisu istrajni u svojim ciljevima, ali ono što je bitno jeste da mi znamo da nama ne trebaju svi, pa čak ni mnogi. Dovoljno je oni neki koji će prepoznati i koji prave promene. Tako da ne treba odustati, treba biti svestan. Evo, direktor Rajić, odnosno u Kanu smo čuli onu sjajan primer sa 52 karte i to nek vam uvek bude onako na umu sa svakim vašim sastankom, sa svakim vašim razgovorom, da vam bude na umu te 52 karte. Ovo je opušteni kreativan posao, neograničeni potencijal razvoja, rasta i razvoja. Zaista, ja lično ne poznajem nijednu kompaniju, nijednu firmu koja vam može dati toliki potencijal rasta i razvoja. Počeši od vaše zemlje, počeši od Crne Gore, pa gde je cijela regija, Srbija, Bosna, Hrvatska, Slovenija, Kosovo, Albanija, pa gde su Makedonija i te okolne, a da ne pričamo o 160 zemalja sveta. Ne možete ni da spoznate koliki je to potencijal rasta i razvoja. Tako da nemojte se bacati okolinom, treba im reći, treba da znaju, ali gledajte u taj potencijal koji vas čeka, imate bukvalno svet na dlanu zahvaljujući društvenim mrežama. Nemate pojma gde vaš biznis može otići. Evo, ja imam biznis i saradnike i u Slovačkoj, i u Engleskoj, i u Izraelu, i u Americi, i u Nemačkoj, i u Australiji. Ne znate gde može biti, gde može stići vaš biznis. Tako da je potencijal zaista ogroman. Koje su najčešće dileme na koje nailazimo?
ne poznajem dovoljno ljudi. Jedna od najvećih dilema, evo to smo uspeli, ja se nadam da sam uspela da razbijem te dileme, da krećete sa određenim primjerima, krećete sa ljudima koje znate, ali vi u isto vreme privlačite one koji vas traže, kojima treba ono što vi nudite i ono što vi radite. Ja uvek svakome ko počinje ovaj posao kažem, ako ti ideš, ići će i to. Tu nema sumnje, nema dileme. Ako ti ideš, ići će i to. Druga dilema, ajde kažem, ili predrasuda, da li je MLM dobar, loš, da li je to prevara, da li... Evo, jedan... Daj prvo da vam ispričam na konkretnom, mislim ne na konkretnom primjeru, ali ljudi su skeptični za ono što ne poznaju. Dakle, pogotovo ako su slučajno nešto načuli od ovog, onog, ne poznaju i većina razmišlja prosečno, većina razmišlja sigurnije na radnom mestu ili sigurnije da imaš, da otvoriš butik, kafić ili šta god. Imala sam, evo, jedan konkretan primjer. Čovjek otvara vinariju i kada je, evo sad upravo radi na adaptaciji prostora i zemljišta i sve, i on generalno nema veze, nikakve veze sa vinom, nikad se nije time bavio, osim što voli da ga popije. Dakle, odlučio da ga otvori vinariju i kad je čuo za mrežni marketing, prvo što je rekao, ma to vredi, to može samo onaj ko je prvi počeo. Zašto veruje u to? Zašto tako razmišlja? Pa zašto onda otvara vinariju? Nije prvi koji otvara vinariju. Koliko vinarija imamo i u Novom Sadu i u celom svetu. Dakle, svedoci smo koliko kafića ili koliko frizerskih salona, kozmetičkih salona, butika imamo u samo jednoj ulici. Zašto neko uopšte otvara ako već postoji u određenoj ulici? Zato što svako ima potencijal, svako veruje, taj koji kreće i otvara, veruje u sebe, veruje da ovo može biti bolje, veruje da će svojom energijom privući više, možda ima više veština, možda jednostavno je ljubazni, možda svako ima krug ljudi koje će privući svojih budućih korisnika i saradnika. Pa čak i ta vinarija koja još uvijek nije ni izgrađena. Tako da uopšte ne treba razmišljati ko je prvi počeo, ne treba se opterećivati oko konkurencije, ne treba se opterećivati da li neki distributer ima trenutno više korisnika ili saradnika od nas. Jer danas, sutra, vi možete imati isti ili čak i veći, bolji krug korisnika i saradnika od nekoga ko je krenuo i pre 3 ili 5 godina. Apsolutno nema veze kada si krenuo, nego koliko pričaš, preporučuješ, koliko se trudiš, tako da apsolutno nema dileme da li je, imamo, svedoci smo i da neko pre 5 meseci, 6 je krenuo Forever, potpisao ugovor i posle 6 meseci postao menadžer. Tako da apsolutno nema veze ko je krenuo, kada, nego šta je uradio. I još jedna od dilema jeste svi to rade, pa sad da li mi vredi da počnem kad svi to rade? Opet možemo gledati na dve strane, ali moj savjet je da porazmislite, ako svi rade, znači da je to nešto dobro. Ako tako razmišljate da svi rade, da je to nešto dobro, da je to nešto što vredi raditi. Ne bi svi radili ako je to nešto bez veze, je li tačno? Dakle, nek vam to bude motivacija što puno ljudi radi, zato što, znači da je to nešto dobro. A to, ako vam je na neki način prepreka, svi radi da ću ja uspeti, napravite, moj savjet je da napravite spisak svih ljudi koje poznajete, prijatelji, poznanici, rođaci, napravite spisak svih ljudi i zaokružite sve ljude sa tog spiska koji rade Forever. Biće 1, 2 ili 0, je li tačno? Dakle, ne rade svi. Nek vam to bude pokazatelj da ne rade svi. Nek vam to bude motivacija. Henry Ford je rekao,
ako veruješ da možeš i ako veruješ da ne možeš, u oba slučaja si u pravu. Budite prvi, verujte da možete. Najčešće ljudi kada odluče da krenu neki svoj privatan biznis, razmišljaju o tome da otvore butik, prodavnicu zdrave hrane, kafić, kozmetički i frizerski salon, fitness centar i tako dalje. Koji je cilj toga? Zašto bi neko krenuo u privatan biznis? Zato što želi bolji život, jel tako? Da nema šefa nad glavom, da može finansijski možda više da doprinese porodici nego na redovnom radnom mestu i tako dalje. Međutim, šta nam je potrebno za to? Kapital, jel tako? Uložiti u prostor, renoviranje, zalihe, reklame, zaposlene, ako nećemo 24 sata da budemo u tom knjigovođu, puno stresa, nervoze, papirologije i sve to samo da bi eventualno i potencijalno za 2 godine bili na pozitivnoj nuli i onda krenuli dalje. Forever je put za bolji život bez svih tih ulaganja. Dakle, ne trebaju nam zalihe, imamo proizvode, imamo fantastičnu uslugu našeg menadžmenta za isporuku proizvoda. Dakle, imamo sve ono što, bilo šta da držimo i otvorimo, ali nemamo tog pritiska, nemamo stresa i nervoze. Dakle, šta god da otvoriš, šta god da pokreneš, treba ti strpljenje i vreme. I što je najvažnije, ljudi koji će da koriste i kupuju tvoje proizvode ili usluge, je li tačno? Čime god da se, ako držimo kozmetički salon i za prodavnicu zdrave hrane, šta god trebaju nam određeni krug mušterija i nije ništa lakše nego ovo. Dakle, treba vreme, strpljenje, čak ovo je mnogo lakše, Forever je mnogo lakše zato što mi na internetu imamo svet na dlanu, u svakom momentu. Ako držimo butik ili prodavnicu ili bilo šta, mi zavisimo od ljudi koji će doći u naš prostor. A ovde ne zavisimo. Ovde bukvalno je do nas koliko ćemo pričati, preporučivati, koga ćemo kontaktirati i tako dalje. I ono što je važno jeste da neće svi od nas. Dakle, često se dešava neko napravi Facebook stranicu ili Instagram, evo već mesec, 2 reklamira, niko ne kupuje. Nekako zamisli kad on otvori, kad se pojavi, odmah će svi od njega. Dakle, potrebno je strpljenje, vreme. Kad otvorimo neki butik ili frizerski salon, neće odmah svi da nagranu da koriste naše usluge. I neće svi od nas. Možda pored ima frizerski salon i pre će otići tamo. A možda imamo i 5 frizerskih salona, a oni baš kod nas. Tako da, zaista treba verovati u sebe, raditi najbolje što umemo i privući ćemo svojom energijom ljude koji će biti deo našeg tima i koji žele baš sa nama da sarađuju. Dakle, moraš, čime god da se baviš, preporučivati proizvode, to jest reklamirati. Velike kompanije plaćaju zaposlene koji će u call centre da zovu ljude. Mi ne plaćamo, mi smo naš i zaposleni i šef i tako dalje. Dakle, koliko se mi trudimo, koliko mi reklamiramo, koliko mi koristimo, preporučujemo i ponudimo ljudima da se učlane i da se registruju kao povlašćeni korisnici, to će naš biznis tim tempom će i se razvijati. Ono što je bitno jeste da znamo da otprilike 20-30 u proseku ljudi u mreži nam je potrebno da bi naš biznis bio stabilan i uspešan. Što više naravno bolje, ali to je, ajde da kažem, neka statistika. Takođe,
takođe nismo ni svesni koliko ljudi živi od kredita, koliko ljudi sklapa kraj sa krajem, koliko ljudi vapi za šansom kao što je Forever i informacijom kako da unapredi svoj život. Mi ljudima nudimo jednostavno rešenje za bolji život. I takođe ima puno ljudi koji su ambiciozni, vredni, traže nešto što može i često u praksi se pokaže da oni koji rade 2-3 posla će prihvatiti i Forever da rade zato što su vredni i ambiciozni. Oni koji sede kući, nezaposleni su, traže posao, verujte mi, oni mole Boga da ga ne nađu. Tako da vredni, radni, ambiciozni koji zaista žele da nešto promene u svom životu. Evo sada u Kanu, ono što mi je takođe ostavilo utisak, kad je Greg Mon rekao neki sad će otići kući i to je to, a neki će promeniti nešto, mora da se desi neki klik, da li u glavi, da li u srcu, koliko god da, recimo ako vam sad ovog momenta ne ide ili vam ide, ali želite neki napredak, morate neki klik da napravite, da li u glavi, da li u srcu, da podignete svoj posao na viši nivo. Kad me pitaju koliko može da se zaradi u Foreveru, ja pitam koliko ti treba. I zaista je tako. Moja mama Veronika 97. godine kada se učlanila u Forever, pitala je, mogu ja da zaradim 800 maraka? Ona je izračunala, u to vreme su bile marke, ona je izračunala da njoj treba 800 maraka da isškoluje mene i brata u Budimpešti, u gimnaziju u Budimpešti. I oni su rekli, možeš i više ako radiš. Ne, meni treba 800 maraka i ja ću za to da radim. I kada je to prevazišla, onda su porasli apetiti, pa je bilo i mnogo više. Dakle, želim i vama da ostvarite koliko vam treba, pa onda da vam porastu i apetiti. Hvala vam puno na pažnji, ljubim vas.